svetu mi... Da, u gostima mi je neko ko uvek ima šta da najavi i šta da kaže i ovoga puta čime i da se pohvali. Goran Filipović, danas gost u mojoj emisiji za Beograd. Dobar dan i dobro mi došao. Dobar dan i bolje te našao. Ja sam ovdje, rekao sam ti prošli put, domaćin čovjek. Ovdje se osjećam kako sve kući. Meni je drago, ja volim kada mi gosti to kažu, znači da je dobra atmosfera, da onako se osjećaju kako mi želimo zapravo da bude. Upravo tako, što kažu neki moji prijatelji na završenju mreža, tvoj omiljeni gost ovdje. Moj omiljeni gost. Gorane, zaista imaš čime da se pohvališ, hoćemo da kažemo o čemu se radi? Evo, vidi se, znači po meni, znači eto, ono takmičenje koje smo najavljivali, znači ekskluzivno sad ovdje, evo ga i pehar, da prikažemo gledalcima, znači osvojio sam prvo mesto na tom takmičenju, tako da... Daj meni da... Da se zahvalim, znači ovom prilikom Plesnom centru Mladost, Milenku Vujiću, znači i svim ljudima koji su mi ukazali priliku i tebi, i Sky televiziji, što su mi omogućili i da najavim i da me podržite na ovom takmičenju, tako da eto, rezultat je tu. Dobro, mi smo se nekako trudili. Kako je bilo na samom takmičenju? Kakva je bila konkurencija? Bilo je pre svega jako naporno, dugo trajalo, kvalifikacije, prolazi, nervoza kod nekih, tuga kod nekih smeh i tako dalje. Uglavnom, super jedan događaj koji je protekao onako poprilično, dobro. Znači, gledano, bilo je puno ljudi, pravi jedan festival plesa. Da, koliko si se spremao za samo takmičenje? Jel to traje danima, mesecima, satima? Kako to je? Pa, meni je trajalo mesecima. Mislim, ja sam nekako već pripremljen na to, onako, pošto sam onako malo stariji čovjek. Godinama. Da. Pa nije, mislim, šalno na stranu, sam taj događaj, kada dođete tamo, možete budete pripremljeni koliko god hoćete, ako niste onako psihički kako treba. Evo imamo priliku i da vidimo nešto. Da, i snimak, da, to je snimak takmičenja, znači, nastupao sam bukvalno ono, pred kraj, što kažu, najbolje dolazi za kraj. Ostavili da namerno, pa da. Ostavili za kraj, da. Tako da, ono, bilo je baš onako jako interesantno. Za kraj, ljudi koji su već osvojili medalju su, eto, ostali tu da... Da te podrže, da jel me podrže, upravo tako. Jel ima treme u ovakvim situacijama? Recimo, razmišljaš, jel se koncentrišeš na nekoga u publici, pa, ne znam, fiksiraš pogled ili... Ja lično, kad izađem na binu i kad onako reflektor bio u meni, samo čujem u pozadini, kaže, krike, uzvike. Ne, iskreno meni ne. Pred sam nastup bude onako malo kao šta će da bude, međutim, meni sad kad izađem odradim to i na kraju mi najbitnije da čujem aplauz u publike. Dobro, da, te verujem da u tom slučaju aplauz nikada nije izostao. Nikada, iskreno nije. A ti se desi da pogrešiš, recimo, ali da to, kako u tim situacijama? Pretpostavljam da živ si čovek, pa se ponekad i pogreši. Dešava se, ali nekako navikao sam da u momentu mogu da to ispravim, da se to ne primeti, da napravim možda još bolje nešto što nisam htio da napravim. Neki novi pokret da se izmisli u trenutku. Upravo tako, u tom trenutku bilo šta, samo da ne prekidamo tačku, da to nastaje, da to bude onako lepo. Lepo, da bude onako neprimetno. Kako je prošla trka sa Deda Mrazevi i tako to? Deda Mrazevi su prošli fenomenalno, nažalost. Ja zbog nekih mojih obaveza nisam mogao da prisustujem, iako sam toliko najavljivao. Međutim, čuo sam da je bilo 2000 Deda Mrazova je trčalo. Prelepo. I bilo je puno ljudi, puno dece. Opet se izvinjavam ljudima što nisam nekako u zadnjem momentu je bilo da dođem, ali bilo je stvarno super i drago mi je da su se ljudi odazvali tome. Da, kako si proveo ove novogodišnje, kako božićne praznike, jesi li praznovao ili onako bilo radno? Pa, za mene uvek radno. Uvek je bilo radno. Evo, prilike kod tebe. Opet nešto specijalno da najemo u Plesnom centru Mladost da ja vežbam i da igram. Za decu, ljudi u subotu, 11. januara, u 18 sati dovedite decu. Bili su ti ovdje u gostima uve momci. Sad to isto se pravi za decu. Tako da, deca će da svetle u mraku i da igraju. Dođite u subotu. Tako da sve u 18 sati u subotu je početak zvanično prvi put. Mogu da upišu decu, mogu da gledaju, mogu i mene da gledaju, tamo ću biti. Uglavnom, ljudi dođite da plešete u Plesni centar Mladosti. Recimo, jesi li napravio neke onako planove za 2014. godinu što se tiče posla ili prosto šta se desi iz meseca u mesec? Jes, mi imamo neki plan. Možemo da čujemo, bar malo. Broj 1 ja se zaposlim ovdje. Jo, da, dobro. Dogovorili smo se. Uradio sam jedan projekat sad početkom januara. Ne smem ništa da otkrivam. Uglavnom, bit će na televiziji. Jedan onako, da kažemo, show program će da bude, a ovako, naravno, igram gde god me pozovu, gde god ljudi žele Michaela Jacksona, tu sam. Jel žele ljudi u Srbiji da vide Michaela Jacksona? Pa evo, imam jednu anegdotu od nedavno. Bio sam specijalan gost sad oko Nove godine na novogodišnjem sajmu. Ovde baš preko puta vas. I
obzirom da jedan dan nisam gostovao, nije bio red na mene, ljudi su me zvali organizatori, rečenica je bila sledeća. Deca plaču, dođi. Stvarno? Neće Deda Mraza, neće klovna, neće poklone, neće ništa, hoće tebe. Pa mene to baš raduje, mogu ti reći. Tako da ja sam došao, deca su samo skočila, počela da me čupaju, došao si. Tako da, eto, to je reakcija koja je bila onako baš fascinantna. To je bilo bukvalno dan, dva pred Novu godinu, samo je bilo dođi. I da, ovi najmlađi ili ovi malo što već razumeju o čemu se radi? Ovi što razumeju, oni su tu posmatraju, a najmlađi su odlepili. Ja ne znam šta se dešava, Deda Mraz izgleda uopšte. Više nije u modi. Ja sam u modi. Da, te pitaju nešto, jel te pipaju, čupaju za kosu? Da, za kosu redovno, to je perika, vuci, čupaj, kidaj, rekao, nije perika. Nije perika, polako. Pa rukavica, pa jao, ali uglavnom deca su oduševljena, što je meni jako drago i što žele da se bave plesom. Da, mene to raduje, jer u današnje vreme nekako imamo decu koje interesuju neke druge stvari, koje su zaluđene na društvenim mrežama, internetom i tako dalje, tako da eto, kada vidim da neko uspe da probudi u njima tu želju za plesom, meni jako drago. Trudim se, što je najbitnije, znači da se bave nečime što je zdravo i što je pametno. Mislim, okej, mogu i sportom, sve je to dobro, ali nemojte ono što se kaže što ne valja. Da. Gorane, hoćemo još jednom da ponovimo u subotu u 18... Subota 18 sati, Resavska 28, Plesni centar Mladost. Opet da se zahvalim svim ljudima za ovo takmičenje, tebi, Sky televiziji. Čak je bilo nekih redovnih gledalaca Sky televizije koji su mi se javili, koji su došli na takmičenje. Prosto ljudi, hvala vam svima. Medalja je tu, borit ćemo se i dalje. Pehar ću da ti vratim, ne brini. Ovaj je moj, a drugi ima u Plesnom centru stoji. Da, dva primerka, tako da... Dva primerka, tako da ljudi, dobrodošli ste u Plesni centar. Gorane, hvala još jednom što si odvojio vreme za emisiju za Beograd. Želim ti zaista sve najbolje u 2014. godini, da nekako ostaneš na ovom prvom mestu. Mislim da ti je otprilike tu i mesto. Sasvim dosta, sasvim kako treba. Naravno da iskoristim priliku i tebi da čestitam Novu godinu tvojim gledalcima. Hvala. Puno zdravlja i puno smeha ove godine. To nam treba. Radosti i veselja. To nam svima nedostaje. Upravo tako. I naravno veliki poljubac. Eto, za sve devojke. Da. Hvala, Goran, još jednom. Da, mi u susret pravoslavnoj Novoj. 67 autobusa, saobraćaj 6200